Danas su zvanično počeli radovi na izgradnji staklenog vidikovca na planini Kablar kod Čačka. Svečanom početku radova prisustvovala je premijerka Srbije Ana Brnabić, ministar građevine Vesić, ali tu su bili i aktivisti koji se protive seči planinske šume i gradnje vidikovca. Došlo je do guranja i manjeg incidenta između aktivista i policije i trojica aktivista su uhapšena. Političari su na kraju dana otišli kući, a grupa aktivista otišli ispred policijske stanice u Čačku, čekajući da njihove kolege budu puštene. Sve to danas prati naš Nebojša Jovanović. Nebojša, počnemo od ovih poslednjih događaja. Da li su aktivisti i dalje pritvoreni? I dalje se nalaze u pritvoru. Gorane, počelo je njihovo saslušanje tek pre 20 minuta, iako su oni uhapšeni još oko podneva. Protest ispred policijske stanice u Čačku još uvek traje. Počeo je u 16:30. Uhapšena su trojica aktivist Miloš Kovekalović, Vladimir Milivojević i Dragan Simović. Svi su iz Saveza ekoloških organizacija Srbije. Njih je, kao što smo rekli, policija uhapsila pred dolaska premijerke Ane Brnabić i sprovela ih ovde u policijsku upravu Čačku u prostorijama i za nas. Tokom celog dana nije bilo saopštenja zašto su uhapšeni. Pre 20 minuta počelo je njihovo saslušanje, a od 16:30 ovde traje protest ispred policijske uprave. Ako oni uskoro ne budu oslobođeni, kako su nam rekli iz SEOS-a, oni će blokirati petlju u Preljini. Inače, Kablar je već mesecima zabranjena zona, sam vrh obezbeđuje privatno obezbeđenje, ali i pripadnici policije. Danas je bilo na stotine pripadnika policije koji su bili raspoređeni čak i duboko u šume kako bi sprečili ekološke aktiviste da priđu premijerke. Oni mesecima traže informacije šta će se graditi i kako će se graditi, ali nisu nikada dobili poziv na sastanak, čak ni planinari planinarskog društva Kablar. Većina njih ne veruje državi, kažu da je ovo početak urbanizacije celog područja i navode primere nacionalnih parkova Kopaonik i Tara, gde se naveliko gradi i gde postoje već problemi sa kanalizacijom, zatim primer Zlatibora, ali i Vrnjačke banje, gde su ugroženi izvori lekovite vode. Policija im nije dozvolila pristup, a kako su to komentarisali i kako su sve to doživjeli, predlažem da čujemo u nastavku. Šta su vam rekli, evo pogledajte, evo, ovo snimio, vidio, evo ja sad ovde prolazim, evo sad, on meni ne da, ne da mi da se krećem svojom zemljom. Što su ovi ljudi došli ovde? Ovo je jedna od 100 situacija koje smo prošli. Ovde neko rešio da gradi vidikovac. Na visoko podigli se sutra. Treba Ana Brnabić sada dođe da ga otvori. Da bi se sagradio vidikovac, posečeno je na hektare šume, bez ikakve dozvole. Kasape ljudima šumu u kojoj su odrasli. I šta, oni dođu da to spreče, da se bune, onda dođe policija, zakasnili ste, imati snimci, brutalno su ovde dečka, dvojicu ovde, lisice na ruke i pravac Marica. I kako se to zove? Nasilje. To se bre zove zločin prema prirodi i prema sopstvenom narodu. Nebojša, kako je premijerka koja je bila tamo objasnila da je važno i potrebno da se izgradi vidikovac na Kablaru? Projekat revitalizacije Ovčarsko-Kablarske klisure počeo još 2016. godine, a danas je počela izgradnja tog staklenog vidikovca. Sama premijerka podsjetila je da u Ovčarsko-Kablarsku klisuru nije ulagano decenijama i da je država rešila da nakon izmeštanja saobraćaja izgradnjom autoputeva se više novca uloži i ona postane pristupačnija građanima. Ona je izrazila očekivanje da će izgradnja vidikovca i sva ta ulaganja doprineti da meštani u kablarskim selima ostanu da žive tu, a pojedini i da se vrate i da im se omogući da ulažu i da se vrate na svoja ognjišta. Predlažem da čujemo i šta je rekla premijerka na samom otvaranju radova. Pogledajte ove predele. Ovo je jedan od najlepših krajeva Evrope, ne Srbije, Evrope. Ako smo mi glupi kao država, da ne možemo u ovo da uložimo nešto novca i da pokažemo ovde ovo čitavom svetu i čitavoj Evropi i da od ovoga napravimo turistički raj, onda nismo zaslužili uopšte da imamo ovakvu lepotu u Srbiji. Doneli smo i odluku prostornim planom da 5000 hektara zaštitimo ovo područje. Bogom dano prelepog područja koji je obogaćen srednjovekovnim manastirima. 10 srednjovekovnih manastira
u našoj klisuri, to je mala Srpska Sveta Gora, postoji, u njoj je sveštenstvo i monaštvo, a naravno, razvijem banjanskog turizma u samoj Ovčar banji, unapređujemo ono što je takođe veoma bitno za nas, to je zdravstveni turizam. Gledajte izvešte iz Čačka, naš Nebojša Jovanović ostaje dalje i prati situaciju ispred policijske stanice u tom gradu.